bili smo jedne prilike na Krive i na terenu i sad Bajram je i mi 7 dana tu samo nam ribu daju. Onu pođeru, ma ne ideš došla, ne more, a nema ništa naći, nego samo tu ribu. I na kraju dođeš i lanč paket, neka mjesna zajednica postala, koliko je ljudi, toliko je došlo ti kesa nekakvi. Sve su kese, jednake, kako, šta usput. Kaže onaj, mi smo tu uzeli jedno da mi je prle poginuo i on bio jako krupan, interesantan. Kaže on, čekaj polako, šta je prle? Hoćemo, kaže, svi na hrpu, da napravimo kada to se zove švedski stol. Ma nas nije pola znamo šta je švedski stol u to vrijeme. To kaže sve tu i svak jede svačiji. Sad ja gledam u mene krupna kesa, rekao kokoš boga mi. Nekad ti vlada onako zamisliš, ja dižem ruku, rekao ja nisam za to. Nekad jede svak svojom na pak, ja ono, to je sad tamo vamo i njih par podržava mene. Nekad jede svak svoje. Ja sjede i ono i vidim komad masanci. Gotovo, ja već vidim kako oni bata kožu. Ja oni novine, suha, nije dobro. Nakon onda rekao to je majka u kesu, pa u novinu. Odakle je novine u ratu, 94. jako ne znam. I ja razmotavam to. Jedan onaj papir ništa, drugi papir, treći papir oni mrtvi. Otkud ovo? Već ja vidim nešto je tvrdo, nije nikako dobro. Ja otvori, kad ono riba zvala se majona, 340 grama ribe, to kad otvoriš smrdi moraš štipati. Jedina jedna riba došla i mene zapala. Ja kad sam skočio za Viko, ljudi, hajmo taj švedski stol. Noskali to ribu, pa mi jedino smrdi. Eto tako, to je bilo ostalo smiješno. Još ću vam jednu anegdotu ispričat. 11.6. kad je nas te ušlo nekih 10 km u dubinu. Tad smo zarobili nekih 100-tinjak diverzanata, ti neki autonomaški, našli da spavaju. I mi smo upali tu ono, ajde pokupimo ih. Nije to bitno. Oni su se zvali Crne pume, tako to neki strašan naziv, ono. Sad nas je 19 njih tu razbucalo, ovi su neki drugi, 300 ljudi smo mi zarobili. I vraćamo se, mi stoji jedna majka, stara, i mi ne glasimo, kaže ona, salam alejk majka, kaže ona, alejkum salam sine. Šta se radi, kaj ništa blago naređivala. Majka rekao, gdje ti je sin? Kaže ona, a uglavnom što ti autonomaška, budima negdje kaže, u Sloveniji. I sam je rekao, u Sloveniji znajte i u vojsci, nekako da je bilo izgodnije Slaven. Kažem ja rekao, je li tvoj u Sloveniji? Kaže, nije Bogom sin u vojsci, kaj i ti, eto tebe, eto mene, on je, šta ja mogu? Rekao, dobro majka. A rekao, da im reci on ovim crnim pumama. Sad ja mislim na te crne pume diverzanti. Kaže, nije ti ne vjerujem ja, on je kaže, ošao u crnim gumenim čizmama. Ne mi kaže, on pumi kako se zaradilo. Mi se zaradilo, rekao, Boga majka, isti ja ne vjerujem, nije jer ja uvijek u čizmama. Ona mi će, draga djeca, koja će preživiti. Šta će ja sad, to je bio težak lamenat, ona je rodila neprijatelja, poslala ga da mene ubije. I tako priča, pa šta ćeš joj? To je ta naša tolerancija koja mora biti. Mene je strašno naljuti kad ljudi, koji nisu iz krajine i napišu, kaže, što to ska niste pobjeli? Pa mi smo zarobili na Peći grad preko 1200 autonomaša, pa ovdje 300, pa tamo 200, pa vamo 100. Šta mislite da smo mi njih pobjeli sviju? Pa to bi bio broj veći mrtvi nego u Srebrenici. Pa kako bi ja došao večeras među vas ovdje? Mi smo to skupo slavili taj rat, ali opet svijetova obraz. Eto, ono što hoću, ako je kraj da kažem, mi, Bošnjaci smo bili na početku žrtva, nismo imali ništa i tako dalje, ali nam je Allah dragi dao snage, mi smo zbili svoje redove od malih grupa, ko što su ove vaše, kad je zatrebalo i kako je vrijeme odmicalo, nastala je armija i mi smo na kraju pričali pobjedničku priču. Ovih dana moj, onaj dobar prijatelj ratni, Hamza Velač je napisao knjigu Sana 95. To je priča o Sana operaciji, koja bude čitao, vidjet će tamo koliko je 25.000 boraca armije Bosne i Hercegovine učestvovalo u toj Sani. 25.000 je bilo Srba s druge strane, najveća operacija u ratu. Da su nas puštali još da napravimo takve dvije Sane, napravili smo Sanu. Mogli smo napraviti Banja Luku 95 i Drinu 95. Međutim, svijet nas ustio zato što je tako kako jest. Ono što hoću da istaknem, molim vas, zaista ne munafičem jedne sekunde. Ovo što vas ovdje ima, ja znam, pretpostavljam,
da ima možda i neki drugi udruženja koji preferiraju pjevati i tako dalje. Mi smo večeras ovdje započeli sa našom himnom pjesmom. Nisam je otpjevo, ima godina. Imaju ove himne zvane, ova u srce pogađa. Ova naša dječica recitacija i tako dalje. To je ono što nama treba, to je vrijednost našeg naroda. Nisam ja da se razumijemo radikalno. Otićemo poslušati muziku ako treba, otićemo i u džamiju, ali moramo onaj državu, moramo imati državu. Vjera će opstati. Vidite onaj Turska imperija osmanskog doba. Oni su čitav svijet porazili i došli do Beča. Došli do zidina Beča, dalje nisu mogli. I vratili se nazad na Bosnu, što svi znamo, je li tako? I vidite kako je dan za dan, prošlo 100, 200, 300, 500 godina. Sada u Austriji ima 4 bošnjačka, mislim, mežlisa i preko 50 džemata. Evo džemata, evo džamije u ovome. Allah dragi će dati, područje da ostane islam. I islam će ostati bez nas, ali mi nećemo ostati bez islama. A islam nas uči dobro, islam nas uči zajednici, porodici, državi. I gdje god da smo, budimo ono što jesmo, budimo ponosni na to što jesmo, nikada nemojte se umoriti. Ne daj Bože, opet kaj ne daj Bože da zagusite zatreba. Ja vjerujem da je u Ljubljani i cijeloj Sloveniji ovo i ovakva sjela, ovakvo društvo, ove žene aktivirale sve druge žene i one bi došle da pomognu. Ovi ljudi bili nosioci i aktivnosti da se pomogne tamo. Oni što idu, pjevaju Zoko moja, Zoko i to. Oni dali neku paru i nastali, on se brzo moraju od toga, vjerujte mi. A kad se ovako priča nešto, on kaže, šta je to bilo tamo, nešto neki dolazio, debeli iz krajine pričao, vi ste mu dali gdje to slušati bez veze, bom se mi proveli išlo, pa eto neka ste mama vaša, nama naš. Ali oni znadu u duši, osjećaju da smo mi vrijedniji. Vjerujte mi, to je tako. Ja znam, puno ljudi, ja iz ljudi ne rekao, ja stignem utići, ne želim ja da pričam o tome. Vjerujte, i nikad nije malo. Kad god možeš da nekom pomoći, kažem, kako ću dati čovjek 10 maraka, dadnim. Za onoga ko ne ima ni marke, njemu je veći 10 maraka, nek meni koji imam 10 maraka, ne daš 100. Razumije? To je to. Neka ostane ovo večeras zadnja moja poruka i punka. Molim vas, držite se i dalje zajedno. Nemojte se umoriti jedno drugi. Nemojte nikada dozvoliti sebi da ja sada pričam nešto o Izudinu loše kad njega nema, da bi ja bio veći. Ma neće biti ništa veći. Svi smo mi dovoljno veliki, svi smo mi, Allah nas je stvorio raznih oblika. Da Allah, dragi htio, svi smo mogli biti isti. Ali evo vidite, jedni smo deblji, jedni mašajni, jedni ovako, onako, pa smo ovako raznoliki, interesantniji, jedni drugima draži. Svak nađe svog para, svak nađe svog drugara, ali to ne znači da svi oni ostali loši. Ne moram ja ljude ni volim, ali neću ni mrziti. Ne treba nikoga mrziti. Moramo se pomoći, kad god možemo jedno drugi pomozite i koristite svaku priliku da ovakva sjela, vjerujte mi da ljepše nek svak uzme za, 5 eura, neku šolku, neku napolitanke, stolove, pričajte. Između sebe družite se, to je Bosna, to je ono što nama treba. Nas je to sačuvalo, 50 godina smo živjeli pod torturom komunističke čizme. Ja ne želim da večeras ovdje u politici. Vjerujte mi, da naše nene, didovi, zavese i nakon usta nismo ni pričati ovako javno. Su govorili, prenosili znanja o genocidnu, svim ono što smo preživjeli. I kad je došao taj namjer, u nama to kuha svima. I samo treba da se desi, da vidjeli novi Hamzi i Gazija i tako dalje naših heroina. To smo mi, nema drugi. Nema nekog naroda koji će neko doći da pomne ova grupa ovdje. I hvala dragom Allahu, nismo svi tu. Ima nas, kažem, po cijelom dunjalu, manje više. Ali nikada nemojte doći da kažem, znaš, bilo nas je 50, sad nas je ostalo 20, nećemo ni mi. Kada se ostane 5, dođite vas 5, sjedite, meni će tako me Allah biti jednako drago doći 5 i 55, to nije bitan kvantitet, bitan je kvalitet. Jel ide za Facebook, ja odmah